Esselamu alaikum, nalazimo se ispred ulaza naše drage Dženani Brkić Isaković i danas smo tu da je obradujemo poklonom putovanjem na umru. Dženana ništa ne zna, kao i njen suprug i njega ćemo znači obradovati. I oni se trenutno nalaze znači u stanu sa svojom mužom porodicom, kao i većina njih ne zna o čemu se radi. Nadamo se da će se Dženana iznenaditi i da će se obradovati ovim poklonom. Oni, kao što sam rekla, ne znaju o čemu se radi, naćemo i njenog muža. Čitava većina uže porodice je tu. Dima. Ovo je tu, da je moje hurija. Eto, neću tamo opet pod nekog. Uje, prilize, svega, pa neće kod mene. Pa nema, zato kada mi idemo kod mene, da se zadovoljna. Pravda. Da mene pratim. Malo djeva, jel raz. Gdje je, uđi mi. Eto, eto, uđi mi. Eno neko, gdje je, gdje je, gdje je. Gdje je, gdje je. Gdje je, gdje je. Neko ide. Salamu alik. Kena neka. Može malo dobro da je meni knjigu donio. Može li? Može, može, ovdje mi je. Evo čitava muževa familija. Svi su tu. Ohala, mi su malo zakasli, htjeli su malo ranije. Salamu alik. Baraću. Salamu alik. Salamu alik. Baraću. Čekaj, tu će ona. Gdje je Dženana? Dženana, kur. Keno, aj gore, aj gore, čekaj, daj joj ruku, daj joj ruku. Dođe Dženana kod mene, da sjednimo, mi smo došli zbog tebe. Keno, aj ti vamo, aj ti kod tvoje gastronom. Aj Keno, aj kod tvoje žene i ti tamo, aj. Neki se neki dolaz bude. Ja ću, ide, dobro. Ja sam već poznao tamo. Pa mi smo čuli da je Dženana naučila suru Er-Rahman i odlučili smo da je počastimo jednom divnom knjigom. I baš nam je drago evo što se večeras nalazimo u njenom stanu, u stanu njenom supruga i nje. Tu je sva porodica, evo pretpostavljam dido, nana. Ima i mlađih članova, baš nam je drago. Evo Dženana, to je jedna divna knjiga. Ima unutra poruka s Brajevom pismu, jes, pa voljela da pročitaš. Na glas, molim te, Dženana, evo. Allah te počastio i pozvao u goste, a nama je omogućio da pokušamo da te obradujemo ovom vješću. Medina me sebi zove za Muhammed i počiva koliko ga volim Bože, ali srce daj mu čuva, ali srce tajnu čuva. Zelen kube, kad ugledam, zaplakaće radom oči od radosti i žalosti. Srce izgudi i skoči. Srce izgudi i skoči. Ešeka Allah u melebejk. Svaki damar se odziva. Od Medine do Mekke se zgorte ljubljiva. Resulullah tu je bio oko Kjabe. Sada vidimo s babom, familijom,
onaj, mogu pomoć, mogu šta pomoć za Kenu? Da uplatimo i za Kenu. Samo jedna umra. Jedna umra, ja. Ja. Da vidimo može li familija šta pogurati, još jednu umra. Ha? Nije li umra Marka? Jel' lepo, ja. A imate, a ima, ali imate nijet jak, jel' lepo? Dobro, hajde nijet se pika kuda je. Ona ništa... Ništa onda, ništa Ken ćemo onda obavijeza da i njega častimo. Ide Ken. U, sretan, ajde. A znate šta je bilo nedavno? Pita mene mama, juče, svita mene mama juče kad smo je bil, kaže, koja ti je najveća želja? Pa reko, ne znam. Kaže na meni, kako ne znaš? Kaže, pa reko, najveća mi je želja da odem na hađ. Kaže ona, eto kaže, da se ostvari, kaže, do iduće sedmice. Stvarno je to tako bilo, ja mislim juče ili neki dan, ne znam kad smo joj bili, tako ona me ne pita. Mamine dove se ispunjavaju. A ja sam bila, kad mi je bila javio 1. aprila, tada ja sam mislila da je to neka šala i jednostavno bila sam zaboravila na to kad nas je pitao jel možemo na duže vrijeme odputovat negdje. Ja sam se žena, ali ovo mogu i kući da je to gleda pravo prilika, hvala. Žena, da vam kako da vas ne bi opterećavali, da vas samo da vam saopštimo, da vas ne bi opterećavali, znači od vakcina do džeparca bit će vam sve pokriveno, onaj, znači dobri ljudi se javili, znači nećete imati problema ni oko čega vaše da se spakujete i ako Bog da, pa krajem oktobra je sljedeća umra. Sve ako Bog da, to je to kad vi, ako ste spremni, ja, znači ništa vam ne treba, spakujte stvari i... Pa eto, mi planiramo ako bude onda ja i Adam da ostanemo jedno 10-15 dana u Zenici, dobili smo informacije. Ajmo sad ovako, samo da ja nešto kažem, ja snimam. Ovako, mi smo ovo sve znali davno. I bila je jedna grupa neformalna, ja kao onaj Kenny, Bavu i Dženanin. Šta sam nam o tebi, Žana? Svekar? Da se zavalim svojoj braći i sestrama koji su ovdje i koji nisu, velika je većina nije sa nama, ali će pogledati ovaj video. Mi smo ovo znali, bila je neformalna grupa, tajili smo, alhamdulillah, mislim da smo dobro sakrili to. Da vam nagradi sve ove koji su ovdje, koji su inicijatori, koji su pomogli, a poruka svima onima koji budu gledali ovaj video, nemojte da ostane na Kenanu i Ženani, ne štete mu Marku ili već koliko želite da nanijetite, jer ono što sad dadnete naći u tom džemljanju najpotrebnije. Ja bi samo da se zahvalim članovima grupe, tajne grupe na Facebooku koji su skupljali već nekoliko mjeseci novac za njih dvoje. Prvenstveno je bila ideja da se skupi novac za Dženana, ali naravno da ne može biti sama i da ide i Kenan, ili ko što Bilal kaže kako ono Kenana i Dženan. Ja se stvarno zahvaljujem članovima te grupe i inicijatorima grupe, to su moje prijateljice Aida, Nermina i Merima. I nadam se, inšala, da ćemo mi nastaviti s ovim projektom, jer već 7 osoba je otišlo na umru tako što smo skupljali ovaj novac. Isto tako, oni koji nisu mogli učestvovati sa novcem, bili su stalni posmatrači i širili su ovu vijest da dođe do onih koji mogu da učestvuju i njima se također zahvaljujem. I anonimnoj osobi koja je stvarno uplaćivala veliki iznos novca da ove osobe odu. Ja se nadam da će Dženana i Kenan da se sjeti tamo sa dovom, da oni koji nisu otišli na umru i na hađ da inšalah odu. I dala nagradi sve osobe koje su učestvovali u ovoj akciji. Inšallah, mi nastavljamo s ovom akcijom, kogo želi da se pridruži, nek se pridruži našoj grupi na Facebooku i nikad se ne zna koga ćemo sljedećeg iznenati. Ne opisuje stvarno, ne znam kako da to opišem, nikad u životu se nisam ovako osjećala, nikad, znači, jednostavno osjećaj ne opisuje, sve se nekako pomiješalo i radost i... Jesam ti malo pozumrala danas i učenje? Nisam ništa posumnjala, samo eto, sad tek mi dolazi reko neki znakovi kad se ovo sve desilo. Juče kad sme ti pitao imaš li ovdje brajevu mašinu, reko kod kuće mi je, onda kad mi je Kevin prije nek što se vi došli, meni bilo čudno što mene pitao, ćeš u toj maravi biti ili ćeš promijeniti?
On mene pita što to, ko da ono nešto po horoku, oni dolaze, šta, ne moram se ništa posebno spremati. Daj neku poruku, i ti, ovim ljudima. Hvala vam stvarno svima da vas Allah nagradi, da vas obradi onako kako ste vi mene, inšallah, džennetom. Da se inšallah družimo tamo u džennetu, a i ovdje ako Bog da. I eto, sjetit ću vas inšallah svi u dobi kad odemo tamo. Ja se isto zahvaljujem svima da vas Allah dželešan nagradi. Ovo je samo onaj dokaz da smo bili u jednoj noći, a to je noć Lejletul Kadr, kad smo na seždi, hvala Allahu, svi dobili, a i ja sam dovio samo za ovaj trenutak, isto normalno da sam dovio radi sebe, da odim na umru, jer bila mi onaj spomenuta kao mogućnost, ali sjetio sam se dženani od moje žene, onaj, emocija kad je došla samo situacija da bude mogućnost, da bude umra, koliko je bilo drago, koliko je skakala ovdje po kući, onaj, i smijala se, onaj, sad znam, onaj, da Allah uslišao tu dovu u Ramazanu, da je uslišao tu dovu u 27. noći, to je ko ono što kažu, 83,5 godine da sam dovio, eto, uslišla se u jednom trenutku, hvala Allah, ja sam još, onaj, u šoku stanju, ne znam još da se izrazim, ali uglavnom da Allah dželešan nagradi sve one koji su donirali, koji su dali, koji su sjetili mene, a ja ću se sigurno sjetiti svih vas, ako Bog da, do ovom jednom, pored Kjabe, pored Allahove kuće. Evo Kino, da kada završimo sa nekim kuranskim mašem. A'udhu billahi samil alimi minas shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فاذكروا لي أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وافونا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وافونا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وافونا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انك عفو رحيم تحب العفو فاعف عنا اللهم تقبل منا صلاتنا دعاتنا وعباداتنا يا رب العالمين يا ارحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير امين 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 يا ارحم الراحمين لله تعالى الفاتح E
selam alejk. Alejk, selam. E, onaj, šta radiš? Ništa, evo imam goste. Jesi mama i babo došli? Aha. Gde mi mam? Što? Gde treba mi nešto, je vesela jedna vijest. I reci joj da se snima. Mama, aha. Selam alejk. Alejkum, selam. E, da znaš da se snimaš trenutno. Ja se snimam. Aha, znaš ono kad si ti meni rekla da Bog daj da iduće sedmice otišla na hađ? Aha, što? Zato što su sad došli neki ljudi da obraduju mene i Kenana, idemo ako Bog da na umru. Pa nije ti sine mama Nadjeva rekla. Zato što je mama znala. A znala! A kako ste znali? E, svi smo mi znali, ima sedmica dana. Slatka, Boga mi došli sad, baš sam se obradovala, ti ćete video, malo sam se pogubila. Znala sam ja da bi se ti pogubila. Ja sinoć kad sam vas brata, sam tila tebi, onaj, reći nešto od sinoć, a neću rekao možeš se sjetiti, zato ti nisam ništa tila reći. E dobro, nek nisi, baš je bilo iznenađenje. Evo ovdje svi došli, sjedimo. Eto, ne mogu. Ja, dobro je da sam malo jela, sad ne mogu ništa. ne možeš ti sebi doći. Ne mogu još, evo, pogubljena sam sa. Aha. Ja, kako zet? Pa on je, noš njega, standard. Ima nas. Svi Isakovići, ima i Adem i Sara i Strina i Amidža i Dido i Nene i Svekar Svekrva, eto. I Muhamed, Ibrahim, svi selame. Slušaj, Genana, Rija, evo od nas, ja selame i Sveka i svi ovde. A tim ljudima kaži, ja i ne znam. Allah im dao što je najpotrebnije zdravlje. Amin. To i mi želimo. Ani, da im dane zdravlje, da mogu i da rade taj posao što rade i kad se sjetili, ja nemam ništa drugo da kažem. Ne poznajem ljude. Pa ne znam ih nije. Ani, da im dane zdravlje i da nastavi tim putem što su krenuli i da ga rade tako kako treba što ga rade. Amin.